Vazduh treperi. Osjećaš sunce na koži, u kosi, na kamenu pod rukom. Dodiruješ plava vrata. Iza je bašta. Prisjetiš se neke brige koju imaš i koju dugo nosiš. Ostaviš je tu, na stepeništu, i prođeš kroz plava vrata. Oči se pune svetlošću. Unutra je možda susret. Puštaš trenutak da traje.